Godine kosrne nestaju u bijegu, uspomene sad su poljupci u snijegu, poljupci u snijegu. Godine i snovi, rijeka koja teče, to je sve što imam od tebe i sreće, od tebe i sreće. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nema, a mi nije žao. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više nema, ma mi nije žao. Zatvori oči i pomisli na me, vrati film u prošle dane, tiho u sebi šapni mi ime. Zatvori oči kao nekada davno, kad nam je bilo sve do mora ravno, nek tvoja nedra budu mi jedra. Hej, hajde noćas mi dođi, svega mi donesi, noćas nešto lijepo treba da se desi. Hajde noćas mi dođi, bit će vina i pjesme, ja bez tebe ne znam, ja bez tebe ne smem. Tebi je mnogo, a meni sitnica, ja sam ti uvijek bio samo skica, a nikad slika ni sličica. Zatvori oči kao nekada davno, kad nam je bilo sve do mora ravno, nek tvoja nedra budu mi jedra. Hej, hajde noćas mi dođi, svega mi donesi, noćas nešto lijepo treba da se desi. Hajde noćas mi dođi, bit će vina i pjesme, ja bez tebe ne znam, ja bez tebe ne smem. Bravo momci, odlično, dobro mi došli, Jovan Pop i Radislav Bjelajac. Pap, dobrodošli, kako ste? Bolje vas našli. Odlično, uvek, hvala na pitanju. Jer kod vas uvek ovako raspoloženo, veselo. Do duše, ovo vreme baš i nije nešto za pesmu. Malo rano je. Rano, ali dobro. Radite slavlja, možemo da vas angažujemo, ako nekome treba. Radimo svadbe, sve vrste proslava. U pitanju je brand band. Brand band, tako je. Brand band je ovaj band sa kojim radim trenutno. Radimo, kao što sam rekao, svadbe, proslave, krštenja, rođendane, razno razna slavlja. Radoslave, ko je sve u bendu, koliko vas ima? Sedmoro smo rekli. Sedmoro ima, znači, recimo, klasično postava sam da ima dva pevača, pevačica, dvoje klavijaturista, od tih jedan svira harmoniku, bubnjar, moja malenkost. Uglavnom, ovaj, bend koji svira širok repertoar. Znači, strani rok, domaći rok, domaća narodna muzika, klubska svirka. Gledaci mogu da ukucaju na YouTube-u i da pogledaju neki vaš snimak ukoliko žele da vas angažuju, sajt, tako je, da Facebook. Naravno ima YouTube i Facebook stranica, tako. Kako se postom ima liga, obzirom da je? Ima. Hvala Bogu, ima. Ima. Ima svaki vikend skoro radimo. Naši ljudi nađu posljednji dinar samo da se proveselaju, obeleže. Od prilike. Malo smo proširili to na Bosnu, Austriju, znači malo smo... A ovo znači ide se van granica naše zemlje. Jeste. Da. To znači da ste dobri, čim vas zovu? Pa preposlednje. A cena? Pa cena je pristupačna. Pristupačna. Pa obzirom da vas sedmoro ima... A nije, vidite, ovako znamo... Nekako kad vas vidi sedmoro... Kakva je situacija, uopšte znamo i ne želimo da se bahatimo. Ni prema ljudima koji nas pozovu, uglavnom ovaj,
sve to radimo da ima nekog smisla. Pretpostavljam da se malo bolje zaradi, recimo, u Austriji, pomenuli ste Austriju. Jeste, naravno, da. Jeste. Ni tamo nije kao što je bilo, ali zaradi se. To su naši ljudi koji rade, ili tako? Da, to je društvo Nikola Tesla. Ovaj, da, tamo u Lincu smo radili, da. Novu godinu, 8. marta. Tako. Jel sad negde radite uskoro, jel svirate neku svadbu? Sada kreću svadbe, da. Sad smo svirali. Uglavnom je to ovaj, Novi Sad, Vojvodina, kažem, pojavi se Bosna, uglavnom je sve to sa Beogradom, što kažu. Srbija i šire, što kažu. Jovane, tebe smo gledali u Zvezdama Granda, samo te Zorica podržala, ostali te nizu podržali. Jesu posle, kasnije. Da, samo je Bosanac ovaj... Imao primjedbu. Čak mi je on pohvalio, ali je ovaj, rekao da nije razumeo tekst šta sam pevao. Ali dobro. Mislim da si sasvim solidno pevao. Mislim, koliko se ja sećam, ja sam te razumeo, ne znam kako to stvarnost je. Ne znam, nija. Tako sam i rekao, ovaj, kod dvoje tamo u Bektiju. I šta se sad dešava? Ovo. Ti si u Barašu ispao? Da, ja sam dobio 5 tastera, znači jedini Bosanac mi nije dao taster. Ovaj, i u Barašu sam ispao. Znači, možda te uskoro budemo gledali na nekoj drugoj televiziji? Biće, da. Biće Pink, Pinkove zvezde. Ovaj, zvali su me pre neki dan iz televizije Pinka i ovaj, dobro, tako da će biti od septembra jedno... najverovatnije ovaj, u novoj sezoni će trebati. To je jedno lepo iskustvo za tebe. Jel možemo nešto od benda da očekujemo kada je autorsko nešto u pitanju? Jel se razmišlja o tako nešto? Pa razmišlja se u tom pravcu, a za sad... Ovaj... Neki spotić, nešto tako. Imamo, to su sve uglavnom spotovi koji su namenski rađeni, ima baš na sajtu. Dobro, ali baš radi spot, se, da, radi smo i spot. Da, to bilo lepo. Naravno, imamo sada mladu snagu, mladu energiju. Biće jednog dana. Dobro, radi se na tome. Radi se. Dobro, sve to iziskuje i odličene financije i vreme. I... Više vreme nego više vreme. Sve dobro, ali sve se može kad se hoće. Naravno. Hoćemo da čujemo još nešto, šta ćemo čuti? Ajde, idemo. Evo, pozdravimo naši gledalci, ukoliko nešto slave danas, mi se pridružujemo lepim željama. Pozdrav. Mi se ne spava i nemam neki plan. Ti nudiš barem jedan greh za svaki novi dan. I ponekad se dogodi da te neko izda. Ti namerno si noćas tu, ja slučajno sam pijan, znaj. To nikada nisam smeo, a želim te jako, stani malo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne smemo, ja bih teo, da vidimo gde smo, stani malo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. To nikada nisam smeo, a želim te jako, stani malo. Nemoj tako, nemoj dok nas gleda svako to. Što ne smemo, ja bih teo, da vidimo gde smo, stani malo. Biće sjajno ako nam se desi slučajno. U stol na tri noge, bez i jednog čavla, sjele su u pet do ponoć da prizivaju duhove, da prizivaju duhove. U polutamnoj sobi sklopile su svoje oči, ispružile bele prste i šaputale njegovo ime. I šaputale njegovo ime. U tren se pretvorilo hiljadu noći i dana. Odgovora nije bilo, jer za ljubav treba imat dušu. Jer za ljubav
treba imat dušu, jer za ljubav treba imat dušu. Bravo, momci, jeste svirali ovdje negdje u okolini, u Pazovi, jeste nekad bili... Radili smo u Novoj Pazovi, naravno. Radili smo u Inđiju i Staru Pazovu. Boš onako, radili smo u... Ovdje je sličan mentalitet u Novom Sadu, mislim, što se tiče gostiju i nema tu neke velike repertoare, sličan. Od Beograda pa naniže ide malo juga, malo više. Ali uglavnom sve je to slično. Bračni par, kada vas zove, oni kažu otprilike koji bi htjeli repertoar. Naravno. To se dogovara, no. Ali dobro da se krene svojim tokom, gosti naručuju. Ako je sve usput ide. Više poštujemo dogovor sa mladencima, što je najbitnije u stvari. Nemojte da ste slučajno nešto pevali, što nije. Ima i toga, naravno, i toga si držim. Ali veli to nije jasno, pa možda neki gost voli baš tu pesmu, ne možete vi određivati kad nema repertoar, gosti vole da se vesele. Sto ljudi, sto čudi. Pogotovo ako recimo dolaze iz Vranja, pa ne znam, dolaze iz Vojvodine, iz Subotice, jasno. Pa možda neki Čardaš i nešto, mislim. Jasno. Ali zato ste vi spremni, ispunjavate želje. Siromi, mađarske siromi, pesme, ruske. Pa morate biti, morate znati sve, tu nema šta. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala i vama što ste me zvali. Pozdravite ostale benda i mislim da se mi tamo u julu negde opet vidimo. Rado ćemo se odazvati. Hvala lepo. Hvala i vama. Hvala.